Evo nas ovde u Maradiku, u domaćinstvu Lasla Korokneja, zastali smo, piše, jaganjci i rakije. Da li se traži jaganjci ili rakija ili voda? Šta na ovim temperaturama se više traži? Pa još najviše na ovim temperaturama ide rakija. Voda slavije, pošto su jaganjci isto ponekad se traže, ali ne baš lošije nego u prethodnim godinama. Laslo, kakva je situacija na polju? Čuli smo, vi ste jutros bili po detelinu. Pa bili smo, dovezli smo detelinu jutros, treću detelinu smo pokosili, skupili smo, treća detelina je više nego upola slabija nego u ostalim godinama, u normalnim godinama. Kako izgleda kukuruz? Kukuruz zavisi od sorte kukuruza. Domaće sorte i koji su malo ređe sejane još se donekle drže, ali mislim da je rod će biti preporavljen u svakom slučaju. A u odnosu na ove strane sorte, Pionir, Dikalbo, koje su sejane malo gušće, one su 70% već podbacile. Kaže da ima njiva, da neće biti šta ni da se skida. Ima, tačno, ima njiva već koji su na 17-18 cm koji su sejali, znači oni mogu slobodno da tarupiraju, da uklanjaju usev sa njive. Ne vredi ni za silaž? Pa nema ni vlage, a nema ni klipa koje je zameto malo kukuruz da bi se nešto od toga iskoristilo. Vi imate i stoke, kako stoka podnose ovakve vrućine? Pa dosta teško i stoka podnosi vrućine, baš juče smo imali neko prašenje, krmače, tako da ne ustaje, ne jedne, još ne možemo, treba zovemo veterinara u pomoć, jer to su temperature tolike bile da je već stoka od pre dve nedelje nije, pre prašenja nije jela, nije ustajala. Krave? Krave nemamo, imamo tovnu junad, one su još u manjem rastu, oni izdržavaju, znači nije tolika strašna temperatura za njih. Hoćete li imati hrane sa svojih njiva dovoljno ako nastaje osuš? Pa imat ćemo dovoljno, pošto kukuruz još nismo prodali, znači ne smemo ga prodavati, zadržat ćemo za dogodine ili do jeseni da sačekamo tačno koliko ćemo imati, da li će biti dovoljno da ishranimo tu stoku što imamo trenutno, a sena i toga morat ćemo balirati malo, sojine, slame, kukuruzovine, pa repinih rezanaca, ako bude i repe, doneti pri pomoći senu koje smo spremili, jer i seno je preporovljeno ove godine. Očekujete li bilo kakvu pomoć države? Pa očekujemo, barem toliko da će nam subvencije dati što su nam obećali. Mislim da bi realno bilo to da nam to ispoštuju, a za ostalo ne znam, ne mogu puno da se nadam.